tradicionalno svake godine, 29. augusta, na dan Svetog Rafaela Banatskog, naš hor obeležava svoju slavu pevanjem na liturgiji prvenstveno. Danas smo pevali u hramu presvete, u hramu Vavedenja Presvete Bogorodice u Gradiličkoj crkvi, gde je kapelica prepodobnog Rafaela Banatskog i učestvovao, to je bila arhijereska liturgija, bio je naš vladika Nikanor. I tako počnemo i onda uveče završujemo sa slavijskim koncertom i posle koncerta rezanje kolača, gde nam se pridruže svi iz publike, a mi imamo ove godine i mešoviti hor i dečji hor i zajedno na kraju svi vrtimo kolač i ćemo kolač. Pokajajte se, jako slavi.